Roditelji škole Đure Jakšić juče su se digli na noge posle saznanja da je u jednoj učionici sniman spot grupe Crni cerak, a da je jedan od glumaca Kristijan Golubović, neko ko je osuđen i otvoreno pričao o svojim kriminalnim delima. Roditelji su zahtevali da direktorka škole podnese ostavku, a ministarstvo je pokrenulo inspekcijski nadzor. Direktorka škole, Tamara Jelić, je rekla da nije bila upoznata sa svim detaljima, da je pogrešila i da učionica nije iznajmljena, nego ustupljena besplatno na par sati snimanja. Dok nadležni ne utvrde da li postoji odgovornost direktorke, javnost debatuje o tome da li je osuđivanom kriminalcu mesto u školskim klupama, pa čak i ako je samo za snimanje spota. Koje su procedure za snimanje, za ustupanje ili za iznajmljivanje školskih prostorija? O tome razgovaram sa Darkom Egerom, predsjednikom Aktiva, direktora osnovnih škola Novog Beograda. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje vama i našim gledalcima. Hvala što ste ovim povodom uključili u program. E sad, ovde, kao što smo i čuli u najavi i o čemu debatujemo danas, ima nekoliko pitanja koje ću pokušati da svedem u ovaj prvi. Dakle, direktorka Jelić je ustupila jednu učionicu i zapravo pitanje je da li je u obavezi da obavesti nadležne o tome? Ovako, mi smo samo korisnici objekata kojima rukovodimo. Škola ima sledeći sistem rukovođenja. Postoji upravljački organ koji se ogleda u školskom odboru, postoji rukovodeći organ koji je direktor škole i postoji najviši stručni organ u školi koji je nastavničko veće. Znači, to su tri organa najvažnije u školi, da kažem, koji rukovode školu. Ovako, kada se iznajmljuje prostor ili kada imamo opciju iznajmljivanja prostora ili to želimo da radimo, u obavezi smo naravno da konsultujemo, odnosno da dobijemo saglasnost od vlasnika. Vlasnik je naravno Republika Srbija i grad Beograd, u zavisnosti od toga ko je taj titular. Svakako da je njihova najvažnija odluka, ali postoje situacije kao kad su ovakva snimanja i dešava se to u maci škola, da neko obaveštenje dobijemo sa par dana razlike. Za to vreme nije moguće doneti odluku i dobiti saglasnost od strane osnivača. Sada smo prinuđeni da to... Čija je dozvola zapravo potrebna za ustupanje i za iznajmljivanje? Ja sad znam da ste vi iz Aktiva škola sa Novog Beograda, a ova škola je... Isto je. U Rakovici. E, to. Dakle, isto je potpuno. Dakle, ajde da to... Za cijelu teritoriju Republike Srbije je podjedno. Aha. Dobro, dakle, potrebna je dozvola za ustupanje i za iznajmljivanje. Da vam kažem, saglasnost je Republike ili lokalne samouprave koja se u našem slučaju ogleda u gradu Beogradu. A sama odluka je na nivou škole. Znači, škola donosi odluku, upravljački organ donosi odluku, to je školski odbor, i zatim direktor po odluci školskog odbora sprovodi to u izvršenje. I da li je direktor u obavezi da zahteva detalje u smislu, evo konkretno u ovom slučaju, šta će se snimati, pa između ostalog i ko je u glavnim ulogama ili ko učestvuje, na koji način će biti prikazano kao finalni proizvod, kako i gde će se plasirati, ako je već reč o videosnimku kao u ovom slučaju? Natalija, potpuno ste u pravu. Znači, direktor je taj koji je, da kažem, odgovoran za sve što se dešava u školi, jer je rukovodeći organ. Direktor je taj koji štiti zakonitost rada i on je u obavezi da se informiše o svemu i da informiše školski odbor o svemu tome što je dobio kao saznanje. Ovde se postavlja pitanje, ne ulazeći u konkretne detalje slučaja, jer naprosto ne znam, prosto znam da su direktori odgovorni ljudi, kao i moja malenkost, i obaveštavaju se o svemu. Upravo to, jer mi prosto odgovaramo pred zakonom. Tako da, siguran sam da je došao do određenog stepena nerazumevanja, a ovo nije ni prvi ni poslednji slučaj da dolazi do ovakvih problema prilikom nekakvih gostovanja po školama. Bilo je toga i ranije, odmah da vam kažem. Znači, da.
Imali smo, evo, klimamo glavom ovde. Ako se ne varam, Sremski Karlovci, pevačica Jelena Karleuša je snimala spot, pa onda i sa Školom u Smederevu sličan slučaj, snimao je DJ, ali u oba puta epilog je bio premeštaj direktora. Kako to komentarišemo? Pa komentarišemo tako što je direktor taj koji je odgovoran za sve, kao što sam rekao malo pre. Ono što inspekcija može da ustanovi, a to je inspekcija kao organ Ministarstva prosvete koje utvrđuje činjenično stanje i način na koji je došlo do situacije koja se desila, naravno da ima ingerencije da predloži ministru razrešenje direktora. Koliko može ovaj postupak da traje, postupak koji je pokrenulo Ministarstvo prosvete, dakle taj inspekcijski nadzor i sve što sledi, o kojim posledicama mi sad realno možemo da razgovaramo? Pa inspekcija svakako ima svoje procedure, a one se ogledaju u tome da prvo moraju da izađu na teren, moraju da utvrde činjenito stanje, moraju da utvrde postupanje direktora i uopšte cele škole, šta i kako je dovelo do ove situacije. Pritom, ne ulazeći, kažem, u konkretnu situaciju, verujte mi da je ovo sve jedan veliki nesporazum i da nije svakako bila namera direktorke da nešto namerno ili pogrešno uradi. Da, zar ne mislite da je ovo otišlo možda malo i predaleko? I evo, ajde već kada smo vas molili za komentar da čujemo i vaše mišljenje, šta biste vi uradili da ovako nešto se desilo u jednoj od škola u vašem aktivu na Novom Beogradu? Pa odmah da vam kažem, jako su retke te situacije, bez obzira što se dešavaju. Evo konkretno naša škola, odnosno škola u kojoj sam direktor osnovne škole Kneginja Milica, ima jako puno zahteva za snimanjima raznoraznih, sad ne bih govorio konkretno o projektima, možete da vidite na televiziji u aktuelnim serijama. Ono što je potrebno da svako dostavi, a to je detaljan sinopsis, svi kadrovi koji će biti snimani, svi akteri koji će učestvovati u tome, i bukvalno da bude do posljednjeg detalja precizirano koji će se kvadratni centimetar škole ne samo koristiti, nego i videti u kadru. I samo sa potpunom informacijom je moguće izaći pred školski odbor i tražiti od njih da nešto odobre ili ne odobre, da ne pričam da ako je nešto većeg obima je potrebno izaći pred, kažem, osnivača. Da se ne bismo kasnije pitali ono što se pitamo u sve ovo, ko su idoli našoj deci, je li tako? E, to je sad drugo pitanje, da vam kažem. Mi možemo ovu situaciju da posmatramo sa više aspekata. Naveden gospodin, da sad ne govorimo ime i prezime, siguran sam da je to, poznat je u javnosti. Svakako u školi deca o njemu nisu učila, nego su učili kući uz roditeljsku pomoć. Da li namerno ili slučajno ili nenamerno, kako god o njoj govorili, znate. Tako da ne bi trebalo školu vezivati sa ovim stvarima, da li je sada neko lice. Znate kako, mi imamo medijski poznata lica i ona nekad ne ulazi u školu. Ali to ne znači da oni nisu osuđivani ili da nisu imali problema sa zakonom. Znači, siguran sam da on nije ni prvi ni posljednji koji su u školu da ima problema sa zakonom. Pa, tako da, prosto, kažem, da, izvolite. Htedoh da zaključim da zapravo smo mi nekako već osudili školu u ovoj celoj priči, a trebalo bi svi da se zapitamo zašto je došlo do toga i ko su naši idoli našoj deci, zar ne? Pre svega ti isti roditelji treba da se zapitaju to. Možda i mi kao mediji? Svakako. I ja sam roditelj, evo, medijski zastupljen i hvala vam što ste potražili neko mišljenje sa strane. I hvala vama što smo sa vama danas razgovarali o tome. Treba pričati. Hvala vam. Hvala i vama. Prijatno.